Pravni fakultet za privredu i pravosuđe u saradnji sa inicijatorom projekta, Sindikatom sudskih veštaka Srbije, realizuje seminar pod nazivom Pravna obuka sudskih veštaka. Osnovni ciklus namenjen je sudskim veštacima svih profila, jer je usmeren na produbljivanje njihovih znanja iz oblasti prava. U svrhu unapređenja rada sudskih veštaka u Republici Srbiji, kao i njihove kontinuirane edukacije na nov način i u skladu sa preporukama Evropske unije, Sindikat sudskih veštaka Srbije i Pravni fakultet za privredu i pravosuđe formirali su obrazovne trening centre. Sudskim veštacima su seminari od izuzetnog značaja, jer se došlo do zaključka da se ekspertsko znanje veštaka ne dovodi u pitanje, ali da postoji potreba za pravnim znanjima, kako se sami nalazi i mišljenja veštaka ne bi dovodili u pitanje. Mislimo da će ovom edukacijom njihovi nalaze i mišljenje, njihovi nastupi na sudu biti mnogo kvalitetniji. Ovo su prve obrazovne trening centre, kako ovaj projekat ima naziv, osnivamo u Novom Sadu, Subotici i Šapcu. A nakon osnivanja ovih obrazovnih trening centara gledat ćemo da to uradimo na teritoriji čitave Republike Srbije. Odziv sudskih veštaka je dobar i tako se očekuje i u narednih 6 nedelja.